época de épocas no día, que hay que haber dormido en una época de épocas. Nije lijepo. Šta vam je lijepo? Ljepše je kad je pokošeno. Pa šta sam ja rekla? Ne znam šta sam. Hajde sad igrat spava, jel vas kaski lego. Evo ljudi, ja onaj... Trenutno gornjoj višnici. Jana mi sređiva nokte. Uja rane, kako go žene dobro radi. Da, ladna, nije pridurno. Ja sam rekla, lijepo je kada zeleni, kada je sve zelenilo i tu, ali je još ljepše je kada se pokosi trava. Kada li me pokosi? Pa uopće nešto ja kosti. Jesi sam kosti? Bogam, ja se slomio jučer na ovu. Pa gdje nije zelo? Nemere onaj silik, nemelja, ja rane. To puca. Ne bi više onaj uzuo 3 marke nikad uzuo. To nije treba 3 marke, da valja ne bio 3 marke. Nikad. 3 metra ti prođeš, on pukne, nestane, nema ga, jaa. Što sam uzim onda, znaš kada sam uzim prije 2-3 godine, zeleni ono. On je dobar iskustice. Ko siješ, jarane, kilometar, ne more ga nestati. Tačno ima ljudi do proizvođača, svega. Treba opet uzim zeleni. Evo u nas, sunce, lijep dan. Sad sam vidio, treba vode cvjet, večeras polit cvjetove, jagode. Ona prva jagoda, dala je plod, ali treba joj vodi. Ona je potrvenila jedno. Danas ću uzeti onaj humus. Šta je to? Džubrivo, ono crno, prah. Aha. Tako ne znam šta je humus baš. Ovo tebe čeneš, šta ja znam na razli noći na bod. Uvraća me što dođe, znaš što ste vidi u Njemačkoj za cvijeć? Zemljonu. Ona ti je puna vitamina. Nije ćeš posuti u cvijeće i posućeš u jagode. I onda kad budeš polivala, one će pit te vitamine. Či ljudi... Evo nismo na balkonu. Imamo, jaj, Arnel onaj. Jako, jako dobar snimak. Negdje u večernim satima. Neće biti lokacija Gornja Višnjica, ne skirajte se. Tako da ćemo pokušati nešto zajednički snimiti. To bude lijepo. Možda da ti sada? Nemoj me šeltat, pa nisam ja mijenjac 5 do 2. Ja ni mogu se te... Pa šta ja znam? Da daje ti reći s razvirnom. Nisam ne šeltat, jer radim šeltat. Šeltaj, boltaj. Šeltaj, ne šeltat. Nemoj se kupa sve svaki dan, ali nokti niću isto. Nokti rasta vruče, valja ti brana, kod je nama svaki dan su džeperi. Pa šta ti hoćeš da ti su džeperi? Pa čekaj ti jedan dan, jedan. Eto vidite ljudi, daš prst ode ruka. Spremim da jedu. Sve napravim, jaran, evo jete. Hvala vam ljudi na onim pregledima i lajkovima. Čufte jedno kad sam pravio nek prije 2-3 dana. Dostigli smo, prešli 35.000. Znači, hvala svima koji su gledali, koji su lijepo komentarsali, vidio sam puno dobrih komentara. Poslačite ljudi da gledate ometa u kuhinu. Kažu ljudi da vam bolje znači. Jesu, rekla i žene, i ja slažem sa vama, žene moje. Arnele, što ste rekle da bolje kuham od Jane i Fatime. One ne znaju pričat ništa, one sam kuhaju, ništa ne govore. Ja moraš ljudima dokazat. Znači, kaškica soli, ide kaškica soli. Dvoje Arnelovi jaja, dvoje Arnelovi jaja. Ne možeš reći dvoje jaja kupi u robotu, nije. Dvoje Arnelovi jaja. Pa da naravno služe, ladno ovi mame. Znači, sve detaljno objasni da ljudi znaju. I onda ako se njima ne ispadne to nešto dobro, to je do jaja. Treba do Arnela duš. Ljudi, varnila vam je školjka 18 maraka. Bila je 17, ali sad je 18, pošto je onaj skupla je hrana. Neki je, meni vrijedi onaj. Vrijedi, ali svaki merki, bogam, stvarno kad ga ubiješ, oni se... Možda danas ja ljudi napravim neki dobar kolač. Ona Jana nešto šuti, ne znam šta je ovo. A bogam, još te jede. Zanjeta Jana. Zanjeta? Mhm. Wow. Hoćem tada? Hvala Bogu, pa nešto radiš. Ona radi svaki dan. Koji je ova. Noća zbog tebe plaće. Samo što to niko ne vidi. Ja znam prošao neki dan na TV.
Znaš sam prošlo neki dan. Kaže, ne fali meni posla, ja posla imam preko glave, mi fali dobra plata. Aj. Sad mu prsto cijeti nokat. Onda je treba ih tražat. A traži. Oj, Bože, Bože. Joj, ljudi, kak je lijepo ovo sunce. A, vrać, je li gotovo tu? Gotovo, pa možeš ručke i vse. Dobro, oprat ću kasnije. Kako je harašo. Hvala. Spasivo. Kad ga napomenu. O, teperi svim zdravstvite. Rasказывайте, kako je? Kako je, kako ste ide? Ja sam harašo. Ja sam harašo. Jo, ja sam ovo. Sam se o sebi divim, ba kad pogledam kako sam pokosio. Allahem. Znaš ono, nemoj se povrat, kad neko ne pokao. Pa kad nešto mi, moram sam sebe povrat. Tak skoga ti beti, per mjesec hvalit? Pa mjesec, dok druga ne nikaj ponovo kosimo. Hvala ti, Gospodje, Bože. Isto vi, ja. Čekaj, kupi silk. Pošet, gdje si lijepo, pa ko si što jesi. Lijepa. Poslije daždja, ono raz i pašlo kak silno. Kiša bila? Pa poslije kiše, ja. Poslije kiše, ono vsegda tak. Ej, ostava mi ono. Mala, kaže, metica, Bože, drogi. Nešto mi je čaj metica u glavu da hasi. Špinat. Špinat. A mi sad radit ćemo, imam nešto drugo nam da radim dok je sunce. A, pa smorimo. Vječerom nada budu cvjetočki paliti, kako on govoril. I, eto, to tože popalivat vse. Zeleni горошек. Vodi, jedno stavije se. Vse popalivat. Я не знаю, как до нас, а вчера был лепый день. Вчера хорошо мы родили, все сделали, а потом Роштель. Отдыхали, да? Элли, моя сопремена до нас не сделала. Что? Не сделала до нас. Вчера со мной была чашка, устала у 7, пока чашка была и опять заразила. Мне довольно некогда. Mislim, nije nekad često, nekad 2 sata da ja samo odmrim da odspavam za cijelu Božju noć, nekad znam da odspavam, samo 2 sata. Onaj, a nekad mi je dovoljno, eto ko što sam sigla, znači i cijelu noć, jutro su 10 ustala i... Kak organizm hoćete tebe? Hoćete organizm? Ljudi dosta piše, kaže piješ neke tablete, onaj, od njih se zira, nešto antidepresiv, šta od toga pitanje. Onaj, kako da kažem, da iskreno ništa ne pijem, večer sam bila sam premorena i tako da sam katar da spim tako sve mi na vrijeme. Tako da, znate, ništa ne pijem, to bi bilo, to vidimo sa sljedećim.